Pozdrav svima, dragi moji. Pozdrav svima i ovu emisiju bih počeo sa jednom možda tužnom vešću. Naime, Ukrajinska pravoslavna crkva, kanonska Ukrajinska pravoslavna crkva, ne ona odcepljena, je dobila svog oca Haritona. Naime, pripadnici Ukrajinske službe bezbednosti ubili su sveštenika Sergeja Tarasova, poznatog po proruskim pogledima i nastrojenjima. Pravoslavna novinarka Svetlana Pikta je kazala da je SBU otela i mučila do smrti sveštenika kanonske Ukrajinske pravoslavne crkve Sergeja Tarasova. Na Ukrajini SBU je u stilu najboljih tradicija iz 1937. godine ubila sveštenika. Oteli su ga i bez presude, bez istrage, samo prelepljujući etiketu izdaje otačbine, mučili ga do smrti. Ćerka oca Sergija je kazala da su njima kući još 16. marta došli i nasilno upali oko 12 pripadnika SBU-a. Posle nekoliko dana, 22. marta, prema onom što su saznali rođaci, sveštenik Tarasov je ubijen. Vest naravno nije stigla do njih, već su za vest o smrti i potvrdu o smrti saznali tek mnogo kasnije. Tek posle dva meseca telo su pronašli u jednoj od mrtvačnica Kijeva. Tako da, kao što vidite, pravoslavlje je osuđeno na smrt, pitanje je samo koliko će moći pravoslavlje da se odupre novom svetskom poretku i da li će moći da se oporavi od svih ovih udaraca. Nije on naravno jedini sveštenik koji je stradao u ovom sukobu, bilo ih je, verujem, još, ali ovo je na posebno brutalan način mučen do smrti, baš kao i naš blaženo počivši otac Hariton, što je nastradao od šiptarske ruke. Isto tako je i otac Sergije prošao. No dobro, život ide dalje, mi ćemo se boriti onoliko koliko je to u našoj moći. Pokušat ćemo da napravimo nešto od cele ove priče koja naizgled ne ide dobro, ali u nekoj perspektivi ja očekujem da će stvari krenuti pomalo da se odvijaju i na bolje. Sada je u svetu takav trenutak da su globalisti u ofanzivi. Njihova ofanziva je izuzetno snažna, na pojedine momente čak i brutalna. Međutim, vidim da se u mnogim krajevima sveta narod odupire. Vidim da se ne da, vidim da su protesti svuda u toku. Vidim da je narodu jasno da je sve ovo što se događa, i glad, i energetska kriza, i sve ostalo što nam se servira, u stvari jedna nameštaljka od strane te grupe ljudi koja hoće da bude apsolutni vladar, apsolutni gospodar ovoga sveta ovakav kakav jeste. Koliko za sada vidim, taj program depopulacije ne ide baš onako verovatno kako su oni planirali, ali ipak mislim da ljudi u velikom broju umiru. Čak mislim da se sada u ovom trenutku i prikriva broj smrti. Ne mislim sad samo na ovo trovanje zvano COVID, nego mislim i na posledice svega toga, tih toksina koje uzimaju danaka i posledice onih toksina koje su ljudi dobrovoljno primali, potpisujući da to primaju na sopstvenu odgovornost. Znate, to je tužna činjenica. Znate, da je neko iz svoje lakomislenosti ili tome, zbog toga što je verovao nekakvoj struci, kako oni sebe vole da zovu, pristao da sebi potpiše smrtnu presudu, ne znajući da to čini. Ljudi su čak uvereni bili, ja verujem, u tom trenutku,
da čine dobro i sebi i drugima. Ispostavilo se, nažalost, da je stvar potpuno suprotna, da tu u stvari mnogo više ima otrova nego što ima leka u tim vakcinama. Nažalost, kod nas je to nekih 50% ljudi primilo te vakcine. Ono što me teši jeste da je tu booster dozu, odnosno onu drugu booster dozu, da tako kažem, primilo samo 1% stanovništva, što je dobra vest. Znate, ono što sam primetio, to jeste da taj signal koji odaju ti ljudi koji su primili to u sebe polako slabi. Već oni morati da izmisle nešto novo da bi nastavili sa tim programom takozvane imunizacije, odnosno da bi nastavili ljudima da ubrizgavaju taj otrov koji dovodi do svih ovih posledica koje vidite. Oni koji ne budu stradali na taj način, oni će biti prisiljeni na ropski rad, jer je već otkupljeno pravo na raspolaganje njihovim telima, životima i umovima. Ja ne znam više, ponekad se osjećam toliko loše zbog svega toga, ne toliko loše što zbog nekakvog straha, ne, nego samo zbog nemoći da ja bilo šta u toj priči mogu da promenim. Ako bih bio svestan u nekom trenutku da ja mogu na bilo koji način da promenim tok stvari, svakako da bih učinio sve što je u moje moći i sve što je ono, sve što se od mene traži, jeli. Pošto vidim da mnogi sumnjaju tamo u iskrenost mojih reči i mnogi sumnjaju da ja ovo sve radim iz nekakvih interesa ili sam nečiji plaćenik ili ne znam nije šta, ili sam, kako jedan reče, čovek koji nema hleba da jede, ne znam kad je uspeo da mi zaviri u tanjir, stvarno to mi je baš ono najgluplje nešto što sam do sada pročitao u komentarima, znate. Ali dobro, čovjek ima pravo da bude glup. To sam i prošli put rekao, doduše odnosilo se na nekog drugog, ali očigledno su ovo sledbenici tog istog glupaka. Vidite ovako, nisam ja nikakav ratni huškač, niti ja priželjkujem rat. Ja vam samo kažem da se ovo jako dugo kuva, a ono što se jako dugo kuva ne može više biti živo. Znači, definitivno do toga mora doći. Znači, taj rat će se desiti. Nije do mene. Ja nikog ne pozivam u rat. Ja nikome ne kažem napadnite ovog ili onoga. Ali kažem, prošli put, za one koji su me dobro čuli, oni su razumeli šta sam hteo da kažem. Ali ako šiptarska vojska, zovite to kako hoćete, možete zovete specijalnim jedinicama, možete zovete ROSU, možete zovete Kosovskom policijskom službom, kako god krene sa oklopnim vozilima i dugim cevima na sever Kosova, ja ne vidim, nisu sigurno posle pošli na piknik, ja ne vidim drugog razloga da oni kreću tako na sever Kosova ako nemaju nameru da tu nešto i urade tom oružanom silom. Zato sam rekao da je tada trebalo odgovoriti, jer, opet ponavljam, što se duže čeka, sve će strašnije biti. Znači, treba da presečemo jednom, treba da budemo odlučni, treba da budemo hrabri. U ovom trenutku naša situacija, koliko god loša bila, je mnogo bolja nego što je bila 99. godine. Ipak, 99. godine mi nismo dali sve ono što je od nas traženo u Rambujeu. Znači, ono što je traženo u Rambujeu je bila potpuna okupacija cele teritorije Srbije. Oni su na kraju izdejstvovali samo okupaciju Kosova i Metohije, samo okupaciju pokrajine. To što su kasnije neki izdajnici potpisivali nekakve sporazume koje daje pravo tim NATO snagama da prolaze preko naše teritorije,
To je potpuno druga priča. Najbolja stvar koju smo u tom trenutku mogli da uradimo jeste da pokažemo zube. Nije trebalo puno, trebalo je samo ono što su već ranije radili, trebalo je samo malo nadletati avionima tu teritoriju, trebalo je samo malo da se zalete 2-3 borbena helikoptera na sever Kosova, trebalo je dovući malo oklopnog naoružanja u blizinu administrativnih, ali i alternativnih prelaza. Znači, sve bi to bilo snimljeno, sve bi to bilo primećeno i situacija bi se smirila, ali sad na drugi način. Jer mi moramo da budemo ti koji postavljaju uslove, a oni moraju da budu ti koji se povlače kad mi postavimo uslove. Ako se mi povučemo, kao što smo se povukli, ja sam vam rekao šta nam sleduje. Rekao sam mesec dana. Nije za mesec, nego za dva. Eto, Albin Kurti je obećao da će za dva meseca biti upravo ono što sam ja rekao. Za dva meseca ćemo to isto uraditi. Ali za dva meseca će oni imati tamo mnogo ozbiljnije snage tih NATO trupa koje će biti spremne da uđu u sukob sa našom vojskom i eventualno i sa našim dobrovoljcima. Znači, šta je problem? Problem je u tome da to neće biti za mesec dana, zato što su gazde iz Amerike rekli no, nemojte to raditi, mi moramo prvo da prošetamo Beogradom naše pedere, pa onda tek posle toga vi možete da dođete na red. Znači, red mora da se zna. Znači, kako je rekao Otto von Bismarck, reda mora biti. Prema tome, vi, Šiptari, vi ste samo naše sluge i vi morate da radite ono što vam mi kažemo. A mi određujemo šta će, gde će, kad će i koliko će. Prema tome, da smo mi onda pokazali zube, a nismo, znate zašto nismo? Zato što ni naše vlasti nisu za to da se slučajno nešto poremeti oko te parade pederske, jer oni pošto poto hoće to da izguraju, ali bojim se da neće biti. Vidjet ćemo, to su moje broje procene. Znači, mislim da će se ovaj lukavac izvući na svoj način, mislim da će da pojača malo epidemiju ili pandemiju ili kako se to već zove, ta glupost, neposredno pre održavanja toga, znači kaže nemojte, velika opasnost je to, tu može svašta da bude i tako, bolje da ne pravimo problem i tako dalje. Tako da mislim da će da to negde prođe bez te parade. Tako je bilo, znate, i kad je počela ova lokalna parada, sećate se one 2001. 2002. godine, ne sećam se kad su dobili batine, pa je onda to odloženo i prva sledeća koja je kao sprovedena je bila 2010. kada je bio pravi rat na ulicama Beograda, znači to je bilo, ja mislim, dosta ljudi je završilo u urgentnom centru, na ortopediji i tako dalje, ali se uglavnom ratovalo na više mesta u gradu. Lično sam bio tamo i za sve one koji se pitaju da li ću ja biti u prvim redovima kad dođe vreme za to, mogu vam reći da sam bio u prvim redovima i tada. Znači, tada sam bio u prvim redovima. Znači, odmah, ako znate onu čuvenu sliku kada otac Kiprijan probija onaj žandarmerijski kordon, ja sam bio drugi čovek iza njega, praktično. Znači, u drugom redu iza njega sam ja bio. Znači, bio sam tamo gde je bilo najteže. Slava Bogu, ja sam svoje odradio, pomagao sam ovoj dečici koja su tamo bila, posle me naravno neko optužio da sam ja vodio tu decu, da sam ja komandovao, da sam ja juriše, ovo, ono, ne, nije. Ja sam samo u jednom ulazu sam ih sklonio od suzavca, kad je krenuo suzavac, kupio sam u obližnjoj apoteci 2-3 flaše ovog fiziološkog rastvora i pravo im oči sa fiziološkim rastvorom. Eto. Znači, više od toga u tom trenutku nije moglo da se uradi, ali eto, hvala deci što su učestvovali u tome. Hvala tim momcima i devojkama koji su zaista bili srčani i zaista su bili onako, da kažem, ponosan sam što sam bio sa njima.
Eto, ponosan sam što sam im pomagao, iako ja više nisam bio u stanju ni da komandujem, ni da jurišem. Ali eto, bio sam sa tom mladom snagom u koju ja jako verujem. I verujem da će oni promeniti nešto u ovoj zemlji, jer od ove moje generacije nema vajde. Znate, gledao sam pre neko veče, bila je neka emisija na nekoj televiziji, mislim, gledao sam snimak na YouTube-u, ne znam stvarno kada je bilo, možda je pre desetak dana, možda i više. Najviše sam gledao zbog toga što je u toj emisiji učestvovao moj prijatelj, pukovnik Đošić, znači, kako ga ja zovem, Bata Đoške. I on je bio u nekom duelu sa ovim, kako se zove, Šormazom, to je onaj neki neuspeli političar, preletač koji je išao iz stranke u stranku, sećam ga se još iz DSS-a i koji je on napustio, ali je napustio na vrlo ružan način, a srećan sam što sam ja učestvovao u tome i što sam ga uslovno rečeno ja najurio iz DSS-a. Sada ja počinjem malo neke privatne stvari da ubacujem, a vi od mene očekujete u stvari neke opsežnije analize i tako dalje, ali jednostavno neke stvari ne mogu da pređem preko toga, jer sam, kažem, gledajući taj dijalog i gledajući tog nesrećnika, tog Šormaza koji toliko toliko agresivno zastupa Ukrajince u tom dijalogu, da prosto čovjek ne može da ostane miran pored toga, znate, mislim, ja ne znam zaista šta još ljudima treba, koliko još to treba da bude očigledno da bi oni shvatili da su nacisti u pitanju. To su, kaže on, to su izdvojeni slučaje. Šta, kaže Azov, to je 40 ljudi, kaže, bilo, to je malo, to je ovo, jel te? A šta ćemo sa onim drugim jedinicama koji isto, koliko njih je samo uhvaćeno sa istetoviranim kukastim krstovima, sa, ne znam, onim Adlerima nemačkim i razno raznim tim simbolima koji su korišćeni u vreme Hitlerove Nemačke. Znači, nije to izdvojeni slučaj, da se razumemo, to je državna politika. Prema tome, državna politika jeste izgurala njih u prvi plan, računajući da će ti ekstremisti biti najbolji borci. Ispostavilo se da jesu zaista pružali značajan otpor, ali da jednostavno većina tih jedinica je sada već neutralisana i da je to problem koji je već deo prošlosti. A Rusija trenutno, koliko ja vidim, stagnira tamo na svim frontovima, odnosno iako napreduje, to su neka minimalna napredovanja, ali imajte u vidu da su oni za ovih 170 dana, čini mi se da je tako, 170 dana, prošlo od početka te specijalne operacije, da je Rusija ispaljivala dnevno od 30 do 50.000 artiljerijsko-raketnih projektila, računajući ne samo haubice, ne samo tenkove koji su ispaljivali takođe svoje granate, ne samo minobacači, znači višecevni bacači raketa i tako dalje. Znači, iz svih tih artiljerijskih oruđa i raketnih oruđa ispaljivano je dnevno 30 do 50.000 projektila. Sad to pomnožite sa 170. Pa ćete vidjeti koja je to količina koja je prosuta po Ukrajini. E sad ovako, ali da vas pitam jednu stvar. Mislim da sam već postavio to pitanje, ali nigde nisam dobio odgovor. Možete li mi dati odgovor koliko je obolelih od COVID-a u Ukrajini? Molim? Ne znate, jeli? Pa vidite, ne znam ni ja. A zašto, ako je to tako strašna bolest i ako je to tako sve grozno i užasno i preti da uništi čovečanstvo i tako dalje, zašto o tome ne postoje izveštaj? Zašto neko ne kaže, eto, u Kijevu se ne ratuje, masi tih zapadnih gradova Ukrajine se ne ratuje? Zašto da ne znamo statistiku kako tamo stoji stvar sa brojem vakcinisanih, recimo? Da li se nose maske svuda? Kako je stanje stvari po tom pitanju? Zašto neki novinar ne napravi reportažu o tome? Meni to jako čudno, znate.
tamo gde je gusto, tamo nema ovaj COVID-a. Kaže, Severna Koreja, počela epidemija, pa ste počela im je epidemija. Prvi slučaj je registrovan u maju mesecu. Pre neki dan su objavili kraj epidemije, jer je prošlo onih, ne znam, 21 dan bez novog slučaja, ali dobro, oni su imali 0% vakcinisanih. Znači, kao i svaki grip ili nazeb ili šta već, prođe, dođe i prođe, protutnije. Znači. A ovde je pravljena ta neka fatalna greška koja je, sad da ne ponavljamo, opet je, znači, vakcinisati ljude u jeku epidemije, samo stvara nove sojeve i nove varijante tih toksina i otrova koji su, jeli, prisutni već među nama. Naravno da zlotvori ne odustaju od svojih zaprašivanja, naravno svaki dan pratim šta se događa na nebu iznad i Beograda i Novog Sada i koliko vidim neće se ovaj talas baš tako brzo završiti. Ali primećujem i to da im sve lošije ide. Znate, sad opet da se vratimo sad malo na geopolitičku situaciju i na stvari koje se tiču globalista. Mislim da će oni uskoro početi da gube korak. Znate, iako izgleda sve kao da oni sprovode po planu i tako, da se već počinje u nekim zemljama se priča o nacionalizaciji, odnosno o oduzimanju privatne imovine, da opet s druge strane vidite i sami da rade sve na tome da unište što više useva, stvarajući suše i tako dalje, kao što su kod nas to uradili, jer, pazite, kažem, kad idem u toj relaciji Novi Sad-Beograd, prolazim pored mnogo njiva prođem, znate, tako da žito je bilo i prošlo i žito je, Bogu hvala, uspelo, tako da hleba ćemo imati, ali nećemo imati stočne hrane, znate, kukuruz je potpuno propao i nema šanse više, više mu nema pomoći. Znači, toliko je dugo bilo bez padavina da je počela već na mnogim njivama berba kukuruza, znači, pazite, to je mesec dana pre roka. Znate, koliki će klipovi da budu pa ovoliki? To stoka neće imati baš puno. Znači, morat ćemo da uvozimo od neku taj kukuruz. Soja je, kaže, u još gorem stanju. Tako da, morat ćemo da uvozimo to, to je definitivno. Sada, da bi mi to uvozili, mi ćemo morati opet da ispunjavamo neke uslove. Znate. Jer danas niko ne daje ništa za džabe, odnosno sve to što je kao za džabe, to je na izgled za džabe. Znate. Tako da, bojim se da može doći do toga da će morati u nekom trenutku da se stočni fond u najmanju ruku prepolovi. Ako ne budemo se snašli opet nekako. Ali gde da se snađemo? Znate, mislim, kad svuda u svetu već fali. Fali hrane za ljude, a kamoli za stoku. I tu sad nalazi svoj prostor onaj zlotvor Bill Gates, koji pokušava pošto poto da nam proda svoje sintetičko meso i svoje bubašvabe, ali se nadam da to neće proći. Ja prvi, ne znam šta bi trebalo da se desi pa da uzmem da jedem tako nešto. Odavno mi je rekla jedna žena, slučajno smo se upoznali, sreli smo se na neobaveznoj priči, koja radi u nekom tom institutu za istraživanje kvaliteta hrane, mi je rekla, kaže, znate šta, nemojte, kaže, u prodavnicama kupovati ništa od mesnih prerađevina gde ne vidite komad mesa. Znači, samo kad tamo gde vidite komad mesa, to uzimajte. Sve drugo izbegavajte. Jer ne znate šta je unutra. Ali ne sanjate šta je unutra. Prema tome, samo ono što znate provereno šta je, samo ono što je napravljeno kod vaših rođaka, prijatelja na selu koji sami prave, koji imaju svoju proizvodnju, samo to uzimajte da jedete. Mimo toga, pogotovo vidim da se vodi rat između Matijevića i nekog njegovog konkurenta oko onog
otkoštanog mesa, mislim da se to tako zove, što je inače svuda u Evropi zabranjeno, a nama to izvoze, još nam plaćaju da to oteramo iz Evropske unije. Oni od toga prave mesne prerađevine. Znači, to je najniža moguća klasa, najniži mogući kvalitet hrane koji može da dođe na vašu trpezu. Nemojte jesti svašta. Znate, pa ste, nije sigurno ni ovo što kupujemo po pijacama. Znate, ne znate čime se zaliva, ne znate. Skoro sam čuo priču nekog veterinara koji je došao, jeli, kokoške, dao im je neki lek, šta ja znam, neka bolest se pojavila ili parazit među kokoškama kod nekoga čoveka koji ima farmu pilićarsku, odnosno jaja valjda prodaje, i kaže nemojte, kaže, jesti ova jaja, kaže. A ne, ne, kaže, nećemo, to ide u prodaju. Onda možeš misliti kako to izgleda u praksi za ostale stvari, znači. Ima verovatno čovjek jednu bašticu da gaji za sebe i svoju porodicu, a ovo ostalo što je za prodaju, to može se prska sa svim i svačim. Ne poštuju se oni rokovi, one karence takozvane, tako da imaju i ti preparati koji čine da paradajz preko noći izgleda zreo, znači pocrveni preko noći, on ga ubere, vi ga presečete, on unutra zelen. Znate, mislim, svašta stvarno rade ljudi i neće to na dobro da izađe, pre svega znate, njima će se razbiti o glavu. Njihova deca će da plaćaju te cehove. Trovati masovno ljude na takav način, to je strašno, znate. Znači, onda, znači, taj Monsanto, danas sam gledao opet neki prilog na, to je ta emisija Aktuelnosti na Happy televiziji, pa sam vratio onu sinoćnu emisiju da pogledam samo jedan prilog iz Vijetnama, gde ljudi pričaju o narandžastom agensu. To je praktično jedno hemijsko sredstvo koje je bacano na šume u kojima su se nalazili Vjetkongovci, odnosno snage lojalne Severnom Vijetnamu, zato što je to ipak bio jedan ozbiljan gerilski rat i šuma je bila saveznik svih tih gerilaca, jeli? Da bi oni, Amerikanci iz aviona, mogli bolje da vide šta se događa ispod na zemlji, oni su bacali taj narandžasti agent, to je taj takozvani defolijant, koji je lišće sa drveća klanjao, odnosno opadalo je lišće sa drveća od njega, i onda su oni imali bolji pregled terena i mogli su da prate kretanje tih trupa po terenu dole. Od tog narandžastog agensa oni kažu već treću generaciju dece koja rastu, znači kad je završen 74. 5. 6. godine, ne znam tačno, Vijetnamski rat, sada je 2022. Znači treća generacija dece se već leči od toga. Znači, to je jednostavno napravilo jedan genetski poremećaj kod tih ljudi tamo, kod tih Vijetnamaca, da se oni i dalje rađaju sa deformitetima, da oni i dalje moraju posebne programe i nastave i obuke za neki eventualni rad koji bi mogli da obavljaju, da prolaze. To su čitavi centri za rehabilitaciju koji rade, stručnjaci koji su osposobljeni umeđu vremenu da pomažu takvim ljudima i takvoj deci. I niko ništa, znate. Niko ništa ne kaže Amerikancima, vi ste potrovali, evo, još uvek se ljudi rađaju sa deformitetima, bolesni i tako dalje. Ali zato, znate, kad Rusi dođu do nuklearne centrale, onda kaže, aha, Rusi hoće da dignu nuklearnu centralu u vazduh, pa ne. Mislim, pazi, ne znam ko je ono bacio prve dve atomske bombe na gradove koji su bili potpuno nezaštićeni, ko je ubio 250.000 ljudi u samo dva dana. Znate, ne računaju se u tim žrtvama oni koji su posle godinama i decenijama iza toga umirali, koji su se rađali, nakazna deca i šta ti ja znam, sačuvaj Bože. Ali da se vratimo na narandžasti agens. Narandžasti agens je proizvodila jedna vama dobro poznata firma koja se zove Monsanto. I na bazi tog narandžastog agensa je napravljen
kasnije herbicid koji se zove i dan danas Roundup. Kod nas je popularniji pod imenom Total i postoji firma koja se zove Chemical Agro Sava, koja ga proizvodi kod nas, i kod naših seljaka je to sad omiljeno sredstvo za suzbijanje korova u baštama i na njivama. Ali ono što im je verovatno rečeno, ali oni nisu hteli da čuju, jeste da će permanentnom upotrebom Roundupa, odnosno Totala, doći u jednom trenutku do toga da neće moći da poseju ništa osim Monsantovog semena. A Monsantovo seme je genetski modifikovano seme. Znači, pošto je za sad još uvek kod nas zabranjeno gajanje genetski modifikovanih organizama, oni će morati da svoje njive ostave na neko vreme, dok opet nekim pritiscima neko ne uspe da izdejstvuje kod vlasti da se i kod nas legalizuje genetski modifikovana hrana. Tako da svakako ćemo se boriti još jako dugo sa tim problemima oko proizvodnje hrane, bez obzira da li je to sada ili će to biti tek, ali to tek što će biti, to ćemo videti i mislim da ne obećava mnogo. A s druge strane kažem, da se opet sad malo vratim na globaliste, iako im na izgled ide dobro sada i na izgled oni kao nešto i postižu tu i tamo po svetu, ipak će ove jeseni doći do nekog preokreta. Znači, pošto posle ovakvog jednog predsedničkog mandata kao što je bio Bajdenov, sledeći predsednik Amerike sigurno neće biti iz Bajdenove ekipe, jer su se dokazali, ta gerontologija njegova se dokazala, računajući ovaj budalasti potez ove Nancy Pelosi, koja je provocirala Kinu i napravila to što nije smela da napravi i misli da je ona postigla bog zna šta, a u stvari znate, samo su Kinezi udarili još jednu recku. Ne zaboravite na onu recku, oni nisu sigurno zaboravili, znate, onu sa rušenjem ambasade, bombardovanjem kineske ambasade u Beogradu. Znači, Kinezi su stara zlo pamtila. Kad tad će to vratiti? Znate, ali vratit će puta 10. Znači, ona sad pravi još jednu novu grešku i ko zna koliko još, postoji priča da su pre 10 godina Kinezi hteli da povuku svoje zlatne rezerve iz Amerike i da su Amerikanci spremno im isporučili svo to zlato koje su oni tražili. U pitanju su verovatno tone i tone zlata. I da kad je to zlato stiglo do Kine, da Kinezi jednostavno, znajući s kim imaju posla, uzeli su da provere, jeli, te poluge, pa su ih uzeli uzorke, pokupili, zna se kako se to radi, izbušili ih, ispostavilo se da je ispod debele kore zlata u tim polugama wolfram. Wolfram je sličan po specifičnoj težini sa zlatom, tako da su oni pokušali u stvari Kinezima da prodaju wolfram umesto zlata i onda su molili Kineze da to ne obnaroduju, jer će to biti navodno velika bruka, navodno stvarno bi bila velika bruka za jednu takvu zemlju da se bavi takvim prevarama, znate, tako da napravili su neki deal, napravili su neki dogovor, istrgovali su nešto i tako dalje, ali sve u svemu ostalo je i to upamćeno, tako da Amerikanci su mnogo grešaka napravili spram Kine, a kažem sad još ovo sa ovim pokušajima oko Tajvana, bojim se da se neće baš ni to dobro završiti, a ono na što se ide, koliko ja vidim, ide se na to da se Amerika sada, ono što su oni nekad drugima radili, da se sada Amerika razvuče da mora da ratuje na nekoliko frontova. Znači, ako Amerika bude morala da ratuje u Ukrajini i ako bude morala da ratuje na Tajvanu, to su već
dva velika vojna sukoba, jer ja kažem, neće ni kod Kineza biti mnogo bolje. Ako Rusi ispaljuju 30 do 50.000 projektila dnevno, Kinezi će ispaljivati toliko pa puta dva. Znate, tako da i Kinezi su spremni, oni su rekli, mi smo spremni da potopimo oba nosača broda u Pacifiku, američka. A to bi bio ogroman gubitak za Ameriku, koja bazira svoju ofanzivnu politiku vojnu na nosačima aviona. Znači, bojim se da mi neminovno klizimo prema tom velikom svetskom sukobu i nemojte mene kriviti za to. Krivite one koji su uzrok svega toga. Krivite Ameriku kao jednog hegemona koji dalje misli da su najjači na svetu i da im niko ništa ne može. Krivite ludog Bajdena i senilnog i dementnog Bajdena koji pravi poteze koji su potpuno neprimereni. Mislim, jednom starcu koji je u staračkom domu, a kamoli nekom koji je na mestu neke države koje sebe smatra najmoćnijom na svetu. Znači, krivite svu tu idiotsku politiku koju sprovodi Amerika, Svetski ekonomski forum, Evropska unija, Velika Britanija i tako dalje. Oni su krivi za sve. Oni su uzročnici svega. Nisam ja taj, ja, Predrag Popović, nisam ja taj koji pravi rat. Ja samo kažem da mi moramo da se odbranimo i da uzmemo nazad ono što je naše. I kraj priče. Ako nas budu terali da to uzimamo oružjem, koji je izbor naš? Koji je izbor? Da se zavučemo u kućice i da čekamo da dođu po nas? Ne. Mislite da ćete da se izvučete tako što ćete dati Kosovo? Pa doći će sutra u vašu kuću, uzet će vam kuću. Jel će globalna agenda da kaže, nema privatne imovine? Ajde ti polako iz svog stana. Nemaš para da plaćaš korporaciji koja preuzima tvoj stan? Nemaš. Ajde onda polako, ajde tamo. Kolektivne smeštaje, izvoli tamo barake, imaš hranu na kazanu i... To ti je što ti je. Prema tome, nije Peđa Popović kriv za sve, a vi tražite krivce tamo gde oni jesu, a ne u meni. Ja vas samo obaveštavam o tome šta može da bude i šta će se verovatno dogoditi u bliskoj budućnosti. Ako vam se ne sviđa ta priča, promenite kanal. Daljinski, okrenite nešto drugo, gledajte Cecu, gledajte, ne znam, Acu Lukasa, to oni su bar veseli. Oni, pošto i kada ih ovako slušate, kad pričaju svašta lupetaju, pa budu smešni, pa vam bar bude interesantno. Prema tome, nemojte slušati nikakve pametne priče, nego slušajte neke budalaštine, ako vam je već tako lakše, i veličajte svog vođu, jer on je za Boga neprikosnoven. Ne postoji niko veći od njega i niko pametniji od njega. A koliko je on pametan, to možemo se podsjetimo samo one kampanje kad je Hillary Clinton se kandidovala, pa kad su ga pitali, a dobro, zašto ste dali 2 miliona dolara za kampanju Hillary Clinton, on je vrlo kratko odgovorio, zato što sam pametan. E, pa videli smo posle koliko je ispao pametan, ali dobro. Trump nije pogledao na nas, a mogli smo da imamo jakog savjetnika, bar te 4 godine u Americi. No dobro, sve o svemu, ja sam najgluplji od sve dece, priznajem to, a kome se to ne sviđa, neka nađe alternativu. Budite mi dobro i do slušanja i gledanja. Ja neću odustati, kao što sam obećao. Zbogom.